i tu mi je uvek i ja nju i kao, a kao što se tiče ove Milice, ona mi je kao najbliža i ovo ona. A što se tiče Anite... Ona ima posebno mesto, Mazna je i Mila. Da, ona ima posebno mesto, Mazna je i Mila, a ova kao Anita, kao ne mogu da nju ne vedem kao zato što je ona kao toliko je uporna i kao... Znači njih dve bukvalno... Malo odpadaju, da. A za podelu budžeta, mislim, okej, okay, smatram... A mogu da ja nešto kažem ako ćemo iskreno? Ili hoćete da isto kao budemo da uvijamo? Iskreno. On neće biti ni sa tobom, ni sa onisom. On će to da vozi priču sad ovako. Ono imamo tu šta da se vozi do večeras, imamo razgovor i čau kurac bre od mene, mogu tako da mu kažem tim rečima. Ja sam ti lepo rekao, ja isto vidim što i on. On najveću ima prema tebi to, jesi Mazna, jesi da te čovjek stisne, da ti polomi vilicu i ti znaš da uđeš pod kožu, slatka si. I on to isto osjeća kao i mi. Ali, vidi, ja sad ovo govorim tvoju korist, da ti ne budeš šta... Da se posećaš kao i one i da budeš majmun, da trčiš i da se poniš. E, samo zbog toga. E, sad kad će to biti? Da li će to biti? Ali ja mislim da on to neće. Znači, još ima to sad odgovara trenutno. I on dovoljno dobro zna da mu odgovara. Ne, dao mi je srednji budžet, ovako me tu držao. Kao stiskao mi i rekao mi kao, Milica je jako dobra devojka, jako iskrena. U nekim situacijama... Ajmo tamo, u kancelariju. U nekim situacijama je malo više iskrena, u nekima malo manje, ali što se tiče lično mene je najiskrenija, ja to osjetim. Pa dobro, to smo mu i mi rekli. Kako šta još rekao, mnogo mi je draga. Kao prema meni, kao osjetio je tu iskrenost što se tiče mene, zna sve. Ti gledam žaketu, nešto mi je zaladilo. Šta još rekao vezano sam? Evo mi ovdje. Šta još rekao? Niki. Ne znam ja kako ti, ali meni druže. Moramo još mjesec i ispoštujem možda još mjesec to da ne budem pičak. Znaš, nije meni što sam ja... Vidi, nije mi problem, izvini sam se. Ništa. Znaš, nego jednostavno, brate, ne mogu ja, druže, da gledam kaj. Nije što sam ja dobila srednji budžet, mene boli uvo, ja imam u šteku pare. A znaš kako se osjećam poniženo? A otkud ti pare u šteku? A zato što Aleks... Ona prodaje dare. I onda... Samo pred svim tim ljudima se osjeća malo ponižno. Znaš te, Mikice, gde je moj i tvoj problem? Što ja i ti nemamo ni... Znaš gde je problem? Što mi nemamo ni jedan problem u realiji. Možda se sprdemo što mi nemamo volju. Više. Nama je volja ubijena jer su... Znaš, previše nam sve jeftino. Priče njihove idiotske. Pa nije samo to. Sve je, brate. Kapiram. Sve mi je. Dobro, ovo što nas nervira, to treba... Šta ću deći da si brkat se kurac. Znam, ali opet, čuti. Ne možeš, brate, ti, Milić, glupo je da bilo ko od nama nešto ti kaže. Znaš zašto? Nezahvalno je da ti ja kažem sad ovo što sam ti tamo rekao, ali kad me pitaš već, on bi po svim nekim pravilima, po svemu sudeći, treba već da negdje, znaš, ali kad uzmemo celu si... Da, uđe u svom radicu, uzmemo celu si... Dobro, te ovdje je poljubi prvi dan, on ti su prvo... Ma da, šta je te, ja nemam se baviti, krenuo je nešto ovo, ono... I što kaže, ono što me poljubi, pa poslije da i još gore ću biti... Da sebe povređujem još više. Da, poljubi i onda svi isto radi, pa što si još poljubi? Dobro, onda bi morao da ozvaniči vezu, kurac, mogu biti. Ti bi znala, ako neće, onda bi ga odjebala. Ma ne treba biti islam prema nikom. Da, pri tom vidi, zaljubit ćeš se kao konj, a ta veza isto nema neku budućnost, perspektivu na dugu. Zato što bi ja bilo. I ja bi se svađao. Da, što morate da se svađate kad se to vežeš, što uživate u ljubavu. Kad tako već govoriš, šta koji kurac sada radiš? To bi se vi svađali što ne bi uživali u ljubavi. Ja sa njim bi uživala zato što znam da je sta... Ja... Nemam kesu. Miki, nemaš kesu. Gde je sad...